Kaže, ako dva minuta dnevno, što lažeš da sam zbog Mike? Kako te nije sramota? Ne kažem, ispalo je da smo razmišljali. Pa kako? Ne, ne, ne. Poklanjam pažnju. Više prijatelja nego dečko. Ne osjećam to, ne razumem. Pa ne moći onda da budemo zajedno, brate. I molim te, znači sad, ja sam ti rekao, da ste dala šansu sve to. Znači, sad je stvarno, brate, mi traji sad to. On to želi. Nemoj samo da radiš stvari koje će nam uđeći. Jer je jako ružno, to nemoj da radiš. Ja tebe ne radiš. Ona ništa strašno ne radi, Mića. Ona se ne muva sa sam. Vređa, pravi mu konflikte. Ono što ti meni kažeš. Evo sad je rekla Marko Seljačina bez razloga. Premaše kao, znaš, večera si mi stvarno još ispomožavala. Ok, to je to. I mislim da želim ti se sreći, to je to. Ali veruj da je ovo baš. I sad možeš da se grliš drugarima i to samo ono što smo se dogovorili. I to to. A nismo zbog Mike raskinuli kako pričaš ljudima. Ne, što poklanjam njemu više pažnje. Svima, sve meni. I što mi ne poklanjaš i malo pažnje, svi ste rekli. Sramno je, blam. Baš me blam šta sam sebi uradio. Raskinuo sam se, ne mogu. Pa raskinuo sam. Marko, ostavio. Nešto, rekao sam joj. A ona kaže raskinuo zbog Mike. Ja kažem, oni me zajebavaju kako leži na Mike i grli ga. Ja kažem, meni žao što mene kao dečka nikad tako ne grli, razumeš? I ona, pa ja tebi ako osetim dva minuta pažnje poklonim dnevno, ja ću dva minuta pažnje, naš ponižavanje. I priđe caro i kaže, raskinu zbog Mikija. Zamisli ti što ona priča. I ja kažem, brate, znači, pričam sa njom, rekao, jel možeš ti da se ponašaš kao da smo u vezi, okej, jel ti ne prilazim, jel te ne smaram kao prošle godine, jel te ne davim, jel te ne gušim, ne. Kad si mi prišla i poljubila me nekad tokom dana, ako si u vezi, ali ja to ne želim, ja pitam pošto si u vezi. Kaže, pa ja to ne mogu ti pružiti. Ja kažem, znam, ali znaš kako je ružno prema meni da svima poklanjaš tokom dana prijateljima i grljanje i maženje i sve, a ja kao tvoj dečko treba da čekam na kašičicu, ovako sedim na peronu i čekam kad će Tara da me poljubi za grad. I rekao sam, završili smo, brate, i to je to. Ranije nego što sam mislio, ali stvarno ne mogu. Znači, stvarno ne mogu. Te, ako sam u vezi, ću u vezi. Ali da budem kao, u vezi sam s tobom, zato što je to ja kažem da smo vidi. Ja kažem, utorkom mi pokloniš puno pažnje. I maženje, i grljenje, i sve. Jebo seks. Nego maženje, i grljenje, sledeće jutro ustane, dođe bevo ljubime, poljubime, dođe pomazime. Samo taj dan. I onda dva dana me skivira. Ružno, brate, preružno, ja sam se previše ponizio. A onda dođe caro i kaže, raskinuo je zbog Mikija što sam ga zagrlio. Ne kapiraš? Ne kapiraš ti šta je? Znači, ne može, ne mogu ja u vezi budem da nemam vezi. Znam šali, sam svesna da će ovo ovako biti. Ne, gotovo. Tamo, vamo, tamo. Gotovo. Zapalio sediš tu 10 minuta. 10 minuta ušao pre minut i pol. Što nisi odmah zapalio? Pa zato što sam čekao završaj da zapalim sve. Kakve veze ima kad si već ušao? Boli me desno uvo. To nije, kad ti zuji onda čuješ. Kad ti zuji uvo. Boli me, ne zuji. A znam. Ajde bre, dosta. Raskinuo sam s njim i to je to. Raskinuo sam i čao. Ti raskinuo? Da, ja raskinuo. Kad? Sad. Dokle, do kraja mislim? Ne. Dođe, kažem ti, nit me zagrli, nit me pomazi, nit me poljubi.